ja stvarno živim neko vreme i mislim da smo došli od tog trenutka do konačne realizacije. Ova mera ruralnog razvoja u Fondu za razvoj poljoprivrede, znači u saglasnosti ministarstva, sagledan je u program razvoja turizma grada Pirota do 2022. godine, ali i kao programska mera u strategiji održivog razvoja grada Pirota. Ono što mi je posebno interesantno, da smo mi, oni ćemo dobiti nekih još možda 50-ak ležaja, a i ono što je takođe interesantno, da smo mi početkom ove godine već imamo nekih 15 objekata i još nekih 70 ležaja, privatni smešten u gradu i smešten na selu, tako da kažem, da ćemo ovu godinu, kada završiti sve svoje radove, imati i preko 100 ležaja samo u ovoj godini. Kada kažemo preko 100 ležaja, možda li novih, tako je, ne deluje mnogo, ali nam sigurno znamo znači, imajući u vidu, da mi, što se tiče hotelskog smeštaja u gradu, imamo nekdo oko 400 smeštenih jedinica, odnosno kreveta u gradu hotelskim smeštajima, prenoćištima i hotelima i još nekdo oko 100 u privatnim stanovima, kućama u gradu, u odnosu na nekih do sada 150 do 200 ležaja u kućama seoskim i kategorisanim domaćinstvima u selu, odnosno parku prirode Stara Planina i rezervatu prirode Jer. Neki krajnji cilj jeste da u gradu imamo za nekih 3 do 4 godina 100.000 ležaja, što će biti sasvim dovoljno, a da selo za narednih 3 do 4 godina, gde se podrazumevaju sva tri ulaza u park prirode Stara Planina, okolo selo gradu, kao i rezerva prirode Jerma, imamo negde blizu 500 ležaja. To će biti, ja mislim, sasvim dovoljno, imajući vidu kao što je zamenik gradonačelnika rekao i to nam stvarno ide u prilog i molimo za još malo strpljenja, eto, da su sve te preći deonice što se tiče infrastrukture otvorene, ali ćemo krajem ove sezone i početkom naredne bukvalno sve deonice i one koji ide od Temske do tog Dola i one koji ide regionalnim putem Pirot, Drsovci, Slavina, Dimitrovgrad, pa i preko Sukova do Zvoločke banje biti potpuno rekonstruisani i onaj problem i ona stvar koja je stalno prečna infrastruktura biće, biće time rešena. Ono što bih takođe želeo na kraju da pozovem stvarno sve ljudi koji misle se ovim bave da se uključe, mislim da su ovo dobri fondovi, da smo među retkim gradovima i opštinama koji imamo ovaj fond i da već iz ministarstva traže taj model da se proširi i na druge organizacije, gradovi i opštine u Srbiji. Voleo bih iskreno da vidim i neka sela koja su ovde imali namer da pokušavaju da nisu mogli da skupe sve papire. To su selo Pakoštica, Visočka, Žana i Jelonica. Voleo bih da u narednom periodu i ovde dobijemo neke smeštene kapacitete i ležere, ali se isto tako nadam da će do kraja godine pari posredstvom IPART fondova i drugih nekih fondova, ali i na privatnu inicijativu se za još neki broj ležaja takođe poveća broj smeštenih kapaciteta. Dakle, to je jedan od ciljeva. Iskreno verujem tu i gradonačelnik i zamenik gradonačelnika da će ova mera zaživjeti i živjeti i naredne godine, tako da smo i mi kao organizacija turistička, ali i gradska uprava u izde rešenja o kategorizaciji spremni i pozivamo vas sa svakom jednomicu u pomoć, podršku da nam se obratite, da gledamo se zajedno ispunimo ovaj cilj i da povećamo smeštenje kapacitete time Pirot kao turističko mesto i destinacija Stara Planina.